Dobro, Ivana Martinović je imala baš specifičnu želju, a to je da zajedno sa Banetom unese mikrofon i zato sada Bane i Ivana unose mikrofon! Ivana, ono što verovatno niste znali, to je da morate da ostanete do kraja da bi igra bila regularna, jer ćemo imati za vas i onaj drugi smer u svemu ome. Gospodo, predlažem da igramo ove naše rečenice, onako brzo bam, pa da se ovi vrate da dele poklone, a ti na tu žurku s kojoj si došao. Dakle, igramo rečenica koju ne želiš da čuješ od Deda Mraza. Rečenica koju ne želiš da čuješ od Deda Mraza. Izvolite. Evo pokloni, a evo i račun za poklone. Radno. Gospodine, molim vas da sačekate napolju da dam gospođi njenu želju. Rečenica koju ne želite da čujete od Deda Mraza. Ja sam hteo da dođem, ali vi dimnjak koristite za grejanje, tako da više sreće sledeće godine. Rečenica koju ne želite da čuješ od Deda Mraza. Zove Johnny. Srećna kineska nova godina. Deda se malo uspavao, ja se izvinjam. A, vi ste Rusi. Za vas onda rulet. Rečenica koju ne želiš da čuješ od Deda Mraza. Izvinite što kasnim, SBB mi otključao sve kanale, pa znate kako je. Rečenica koju ne želiš da čuješ od Deda Mraza. Ste vi namerno bili nevaljali da bih vam ja doneo uganje? Izvoli, Johnny. To sapleti Nikolu. Ajme na... Imamo malo iznenađenje za tebe, jedan klizić start. Ajme, ja bi lepo još jedan. Evo, ajde. Pa nisam tebe navljio. Rečenica koju ne želite da čujete od Deda Mraza. Ho, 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 ovo je pljačka. Da, da, prava mi je brada, dok me Hag ne nađe, nema brijanje. Rečenica koju ne želiš da čuješ od Deda Mraza. Bog, dečki. Rečenica koju ne želiš da čuješ od Deda Mraza. Ma, odneo mi pauk sanke, azo, higijena, irva se. Rečenica koju ne želiš da čuješ od Deda Mraza. O, ala vi grejete, ja ću malo da se raskomotim. Čekaj, evo ga Nikola. Neka, ide Johnny. Rečenica koju ne želiš da čuješ od Deda Mraza. Sat vremena 50 evra, cupkanje 30, debela deca stop. Mala, evo tebi koverat, pa ti nađi Messijev dres u roze boji. Rečenica koju ne želiš da čuješ od Deda Mraza. Brale, prednji lev irvas mi trese pri 110, jel možda mi pogledaš to? Jeste, bio sam Sveti Nikola, ali ovi iz Coca-Cola uleteli sa boljom lovom i eto. Oći ti, Johnny, ajde. Evo ti i ja, brate, to je suviše ometenih na jednom mestu. Rečenica koju ne želiš da čuješ od Deda Mraza. Da vam deda kaže, najbolje su pihtije od irvasa. Zvončići, zvončići, čauro bubončići! Dobro, okej. Da bi igra bila regularna do kraja, neophodno je da Ivana i Bane iznesu mikrofon. I zato sada, Ivana i Bane iznose mikrofon! Ukoliko vam se dopao ovaj video, subscribe-ujte se na naš YouTube kanal.